fakultet si Tako da, napustio? napustio sam dva fakulteta, krenuo sam na DIF i to sam bio pozvano samo retard, ne bi upao na DIF na budžet i ja ne upadnem na budžet našama. Tako da, sve je bilo onako, onako baš onako jedan šamar koji je trebao da se desi, trebalo mi je to baš u životu. I to je bilo u Novom Sadu, pošto ja živim u Zrenjaninu i dalje živim u Zrenjaninu. DIF je bio u Novom Sadu, ne upadnem na budžet i nisam imao jednostavno keša da se, to jest, pošto je ono, samohrana majka tamo vamo i rekao šta treba ona da jede ono, vazduh, da živi na vazduhu dok ja studiram DIF, koji verovatno nikad ne bih ni otplatio, ali okej. Okay. Ja rekao ništa, ne mogu ja svojim da ono, živim i ja ću da upišem Pupina u Zrenjaninu. I ja sam išao na Pupina dve nedelje i napišem neki konkurs, neki turizam, biznis turizam u Italiji, ja dobijem besplatno dva meseca biznis škole, nije to nekakav faks, ništa, to je kao neki biznis školica, ne znam nekako da nazovem, u Italiji. I onda tokom ta dva meseca sam ja zapravo napravio taj prvi shop i tu se sve izdešavalo, znači to mi samo život preokrenuo.